planetu. Zašto smo došli ovdje danas? Da spasimo planetu. Šta radiš ti ovdje danas? Skupljam plastiku. Kažem zašto moramo da skupljamo plastiku, da bi on zato što planeta se ona naljuti. I šta radi kad se naljuti? Budu jaki gromovi i jaki vetrovi i omune. A ko to baca đubre? Loši. Lopovi. Lopovi. I ko još? Svi loši ljudi. Jel treba svuda da brinemo o planeti? Da. Šta sve treba da uradimo da planeta bude čistija? Da budemo dobri. Bilo teško ovo da se očisti? Nije. Bilo je jako teško. Bilo je? Teško. Zašto? Zato što imalo mnogo plastike. Šta ćeš da poručiš svima? Jel mogu svi svako pomalo da očisti? Da. Svi čiste kuće, svi čiste planetu. Čista. Dragi ljudi, čuvajte planetu Zemlju.